dana danas će biti održana sednica Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota. Inače, ovaj savet oformljen je 25. decembra 2018. godine. Za ove dve godine bilo je dosta tema o kojima se pričalo, a o tome šta će se pričati i koje su tačke dnevnog reda na današnjoj sednici sa Jovanom Jalkovićem, predsedavajućim Veća saveza samostalnih sindikata i predsedavajući Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota. Dobro jutro. Dobro jutro svima vama, gledalcima televizije Pirot i svim građanima Pirota. Koje su glavne tačke koje će se danas naći pred članovima saveta? Pa ovako, Socijalno-ekonomski savet grada Pirota, znate, formiran je u cilju boljeg socijalnog dijaloga i razumevanja između lokalne samouprave, poslodavaca i sindikata. Znači, Socijalno-ekonomski savet grada Pirota razmatra sva ona pitanja koja se tiču poslodavaca, zaposlenih i građana, znači ne samo članova sindikata, nego i svih građana, i tu se razmatra o položaju građana, zaposlenih, prati se povećanje cena, povećanje zarada, bezbednosti i zdravlje na radu i sve ono što je tema, znači socijalno-ekonomske teme koje se tiču svih nas. U 2021. godini po zakonu o socijalno-ekonomskom savetu predsedavaće sindikat, to jest ja, moja malenkost, i rešili smo odmah da krenemo, znači, sa tim aktivnostima i ovo će biti redovna sednica. Ovoga puta na dnevnom redu bit će svakako plan rada Socijalno-ekonomskog saveta za 2021. godinu, budžet saveta iz lokalne samouprave informisat će nas o budžetu grada Pirota za 2021. godinu i ono što je takođe bitno, pozvani su direktori tri najveće javna preduzeća u gradu, to su Komunalac, Vodovod i kanalizacija i Gradska toplana. Znate, građani tu plaćaju prinadležnosti koji koriste usluge ovih javnih preduzeća. Direktori će izneti planove rada za 2021. godinu i politiku cena, odnosno da li će cene tih javnih preduzeća biti povećane, zašto će biti povećane, obrazložit će, ako neće biti povećane, obrazložit će i to. Na koji način ste ubirali upravo ko će sve biti prisutan na ovoj sednici? Sada ste pomenuli tri najveće preduzeća, mi imamo i druga preduzeća koja su takođe velika u Pirotu, imamo kolektivne ugovore. Kako i na koji način zapravo birate ko će biti sve prisutan? Svakako, mi imamo još javnih preduzeća, međutim, ova tri javne preduzeća, kažem, najveći deo porodičnog budžeta ide baš na grejanje, na usluge Komunalca i na usluge javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije. Znači, mi smo njih sada odabrali, što ne znači da nećemo u nekom budućem sastanku pozivati i druge direktore i druge predstavnike drugih javnih preduzeća da obrazlažu svoje planove rada, odnosno da jednostavno informišu Socijalno-ekonomski savet o svojim aktivnostima. Ono što je isto bilo planirano za ovu sednicu, to je privatizacija Tigra AD. Znate da je Tigar AD, evo, juče su proslavili 85 godina postojanja, da je fabrika Tigar AD bila, da kažem, na ivici provalije i da je aktivnostima i sindikata i ljudi koji su vodili Tigar AD, evo, i znači i zaslugom i lokalne samouprave, i i vlade Srbije, države. I države, vlade Srbije, polako stala na svoje noge. Ono što interesuje zaposlene u fabrici Tigar AD, to je buduća privatizacija. Kako će to biti rešeno, ko će da ih kupi, cilj je znači da fabrika i dalje radi, da ima taj asortiman koji ima, to je ta gumena obuća i ostale tehnička guma i tako dalje, i to je trebalo danas da se razmatra. Međutim, zbog obaveza predsednika sindikata Slobodana Petrovića i njegove zamene, oni imaju danas Republički odbor hemije i nemetala, tu ćemo tačku odložiti za narednu sednicu. Svakako će do tada biti verovatno i poznat datum ročišta za UPPR Tigra, takođe se radi i unapred pripremljeni plan reorganizacije za Tigar obezbeđenje. Šta ćemo sa prvomajcima? Pa ovako, prvomajci, pričali smo o tome, znači, industrija gde će 1. maja u stečaju.
od 2015. godine. Znate, bila je sada jedna, da kažem, jedan zaključak koji je donela vlada Republike Srbije da se onim radnicima koji su iskoristili socijalni program i imali su manje od 5 godina penzije, da im se ukine dodatak koji je iznosio negde od 3 do 7.000, u proseku 4.000. Socijalni savet je reagovao, kao što znate, na zadnjoj sednici. Mi smo nastupili prema SES-u Republike Srbije, sindikat je preko Saveza sindikata reagovao kod ministarke Kisić Tepavčević i njima je vraćena ta doplata, što je jedna velika pobeda i našeg socijalnog saveta i našeg sindikata. A što se tiče, da kažem, ovog stečaja, ja sam se sastao dva puta sa toku leta sa stečajnom upravnicom Veronikom Barać. Radnici su dobili uputstvo kako da prate tog stečajnog postupka na internetu, nije to tajna. Ono što ja znam i što mogu da kažem, potraživanja zaposlenih su 2 milijarde i 300 miliona. Što svakako neće pokriti, je li tako? Nema šanse, jer ukupna imovina 1. maja pre svake prodaje je bila 445 miliona. I evo za kraj samo da kažemo, vi ste od 30. oktobra na čelu Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota, tada ste izabrani za predsjednika. Šta je ono što su vaši planovi za naredni period, za 2021. godinu koja evo već polako nam kuca na vrata? Pa ovako, pred nama je isto jedna neizvjesna godina. Vidite kako je 2020. nepredvidiva. I 2021. godina je godina sa puno nepoznanica. Mi ćemo pratiti celu situaciju, u skladu sa tim mi ćemo delovati u Socijalno-ekonomskom savjetu i pravit ćemo, znači, sastajat ćemo se po pravilu svaka tri mjeseca, ako treba, i češće. Znači, dok predsedava sindikat, mi ćemo gledati da Socijalno-ekonomski savjet funkcioniše onako kako je i zamišljen. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala i vama.